dođite, Čupito! U naš svet zabave. U naš je to! Mnogo lepo je, tu to mi vi ste najbolji prijatelji. Žirko! Vrta mama! Arijela! Žapša! Šufu Tom dolazi, dođite sa njim i vi, pratite njega svi, budite na blistavi! Da! Neka najbolja bobica pobedi! Tome, pogodi o kakvoj je bobici reč. Pa, liči mi na... Pomoći ću ti. Nije borovnica, ni kupina, ni malina, ni jagoda, ni brusnica, ni zova. Ništa ogrozd, ni gonđi, ribizla, aronija ili dudinja. Ne pominji borovnicu, kleku ili bananu. Bananu? Rekoh ti, ne pominji je. Aha, nasmio si se. Tu si negde. Ha? Žirko, da li mi se čini... Ili sam čuo kako se kikoće? Da! To je kikotinja! Wow! Danas je takmičenje za najveću kikotinju u Šumopolisu. Sjajno, ha? Bobica koja se kikoće! Moja je premala da bi pobedila, ali koga je briga kad Ariela svake godine osvoje nagradu? Ona uzgaja najveće bobice, je li tako, leptirice moja? Žirko je u pravu tome, a ono tamo je moj pehar. Uživaj dok možeš, jer će na kraju dana onda pripadne nama. Tako je, kaubojku. Naša kikotinja je toliko velika da će tvoja da izgleda nekako, mala. Tako je! A sam joj odbrusila, paju. Nego šta, pupka? Mislite da su gljive u pravu? One ne smiju da pobede. Oni su gljive. Ima smisla. Ne brini se, Ariela. Čak i ako tvoja bobica ne pobedi, možeš da... Molim, da ne pobedi. Šališ se. Naravno da će da pobedi. Ogromna je. Samo kažem, nema razloga da se uzbuđuješ. Zaboravi na one luckaste gljive. Siguran sam da je tvoja kikotinja velika. Zaista velika. Dobro. Hvala ti tome. A sada, hajdemo do tvog ranča da vidimo tu čuvenu kikotinju. Tirica misli da je njena kikotinja nešto posebno. Kad iz nje ispumpamo sav sok, izgledat će kao tamo neka sasušena groščica. Pufka, kažem ti, kud stoje časte i gljive nešto osvoje. Ej, Bajo, pazi, trošiš dragocen sok. Treba nam svaka kap kako bi moj genijalan plan uspeo. Tvoj genijalni plan? Sestro draga, ja sam taj koji ga je osmislio. Ti mi stalno kradeš ideje. Ladno, nećete mi verovati, ja sam vidio da smo... Niko dolazi. Brzo, brišimo odavde. Stvarno, jedva čekam da je vidim. Pa, najvažnije je gajenje. A sada vam predstavljam najukusniju, najglasniju, sve u svemu, najveću kikotinju u čitavom Šumopolisu. Ta-da! O, Ariela nije toliko velika kao što sam mislio. Ljupka je. Ne, ne razumete. Jutros je bila velika bobica. Ogromna. Pogledajte je sada. Nešto je se dogodilo. O, šta da radim, Tome? Pomozi mi. Treba ponovo da je učinim velikom. Hoću da pobedim na takmičenju. Dobro, ali nam je za to potrebna kakva čarolija. Treba da izvedemo pokrete koji će da probude naše čarobne moći. Hajde, pridruži nam se. Vreme je za šumfu! Magija nek se pokrene, pa da se dan preokrene. Vi pratite šta radim sve i eto nama magije. Vi radite što vidite. U stranu svi, pa nazad i... Ruke drži visoko, okret sad, pokret široko. Pipni nos
i stani skroz. Ruke na kolena. Radim i ja. Radi jer to magija je. Radim ja, pa onda i traje. To je moja, to je moja šumfu magija. Pogledajte, koštica za mojim pojasom svetli. Pokreti su probudili čaroliju. Hvala na pomoći. Pa, Holopakse, treba brzo da pretvorimo nešto veoma malo u veoma veliko. Imaš li nekakvu ideju? Bilo koju? Treba ti lupa oko. Ono male stvari čini velikim, a velike malim. Sjajno! Lupa oko je izumeo Žab-Žab. Odlično! Da vidimo! Žab-Žab! Zdravo! Pomozi nam! Možemo li da pozajmimo tvoje lupu oko da Arijelinu kikotinju učinimo velikom? Naravno, Tome! Kamo sam? Počas posla! Hvala, Tome! Hajde da pripremimo moju bobicu! Zdravo! Zdravo, Žab-Žab! Izvinite što kasnim, naleteo sam na crva, a znate koliko njima treba da pređu put? Da, večnost. Da, nego da usmerimo lupu oko na pravu stranu. Ako usmerimo uži kraj i pritisnemo malo dugme, stvar se smanjuje. Tako? Spremni? A sad, pritisnemo ovo veliko dugme ovdje i... Skočko, skočko, hop! Radi! Još jednom, Žab-Žab, ova bobica treba da bude veća od kišonosnog oblaka ako hoću da osvojim pehar. Velika voćka izaziva više pažnje. Uvek sam govorio. Tako je već bolje. Sada je iste veličine kao pre. Možeš li još jednom da ponoviš, Žab-Žab? Želim da ovo bude najveća kikotinja ikad u istoriji Šumopolisa. Izuzetna ideja. Ariela, ako je načinimo većom nego što je bila, to je prevara. O, da. Neka ostane kolika je bila. To mi je u pravu. Nije fair da bude veća nego inače. Tako? Hajde da nađemo užad kako bismo ovu ogromnu kikotinju odneli na takmičenje. U redu! Idemo! Sigurno neće da smeta ako je samo još malo malkice uvećam. Ne vidim šta je loše u tome. Hoću da pobedim na ovom takmičenju. Možda još samo malo veća. O, mislim da sam malkice preterala. Šta se dogodilo? Opa, ovaj... Rasi neoputano! O, ne! Ode moja kikotinja! Bežite! O, vraći se ovamo! Sezona berbe. Vreme mira, tišine i... Šta je to? O, strašno! Svi u zaklon! Tome, pomozi nam! Svojom velikom čarolijom izgleda da se ogromna kikotinja kotrlja pravo do zamka. Stižem! Kao što vidite, stvari su postale prilično ozbiljne. Treba da sprečimo da kikotinja udari u zamak. Imam plan! Treba da upotrebimo čaroliju i podignemo čarobni zid kako bismo sprečili bobicu da udari u zamak. Zato mi treba vaša pomoć. Vreme je za čaroliju, podignimo zid. Jeste li spremni? Šumfu, idemo! Dobro, pratite me. Stanite u pozu. Ukrstite ruke ispred sebe. Iskoračite jednom nogom.
iskoračite drugom nogom. Pljesnite kolena, grudi, isturite ruke napred. A sada ćemo dopišemo jedan mali krug. Ovako. A zatim veliki krug. Skroz ovako. Odlično. Ponovite sve pokrete. Ukrstite ruke, iskorak jednom, drugom, pljesnite kolena, grudi, isturite ruke. Jedan mali krug, jedan veliki krug. A sada pljesnite, recite dižem zid i pošaljite mi čaroliju. Dižem zid! Odlično, uspeli smo. Naš čarobni podignuti zid je delovao. Šta se dogodilo sa onom lepom kikotinjom? O ne! Izvinjavam se svima. Pogledajte šta sam izazvala. I to zbog čega. Moja kikotinja je uništena. Neću da osvojim pehar. I nećeš, mi ćemo. Ovoj, ja ću. Ogromna je. I nagradu za najveću kikotinju u Šumopolisu osvojio je Baja. To! Pobedio sam! Ja sam pobedio, a Ariela je izgubila! Čestitam! Ariela, kao prošlogodišnja pobednica treba da uručiš pehar novom pobedniku. Najbolji sam, najbolji od svih ikada! Izvoli, Bajon. Svakome prema zasluzi. Varala sam. A varalice nikad ne pobeđuju, jel tako? Dobro. Pobedio si zasluženo s ovom ogromnom sok od kikotinje? Sok od moje kikotinje? Možda ja jesam neuka leptirica, ali znam svoje kikotinje. U mom kraju sok se nalazi u, a ne oko bobice. Ovo je lažna kikotinja. Šta? Da li je lažna kikotinja? Kako? Meni izgleda prava, neverovatno. Pa, zapravo postoji način da to proverimo. Bajo, da čujemo kako se tvoja kikotinja kikoće. Daži. Što? Kako? Ovaj glas mi je nekog poznat. To je Pufka. Da, Bobica je pečurka. Rekla sam ti da je loša ideja. Zašto dozvoljavam sebi da me nagovoriš? Ja te nagovorio. Ideja je tvoja, smutljivice. Možda nisam zaslužila ovaj pehar, ali ga tek vi niste zaslužili. Varali ste. Ej, vrati nam ga. To je naše. Da, svojski smo se potrudili da varamo. Vraćaj nam pehar. Ne, nećete ga dobiti. Hajde, Pufka, zgrabi ga. Daj mi taj pehar. Ne. O, ne čini to. Ne pritiskaj dugmiće. Daj mi taj pehar. Pufka, prekini. Ovaj pehar je moj. Nije, nego je moj. Želim ga! Daj mi ga! Ne možeš da ga dobiješ! Varala si! Pusti taj pehar, naš je! Samo napred, Pufka! Gde je taj pehar? Moj je! O ne! Pehar nije tvoj! Da, moj je! Gore! U tornju je! Na vrhu tornja! Idi! Daj mi taj pehar! Zašto si me smanjila? Ne volim da sam sitna i nevažna, je li to jasno? Napred, pehar treba da bude moj! Sklanjaj se!
O ne, Pupka će da sruši toranj. A ni Ariela nije previše srećna što je sićušna. Jedina nada nam je da usmerimo lupa oko na obe i vratimo ih u normalnu veličinu. Širko, treba nam lupa oko! Idem! Ne stižem! Plan B! Stiži se! Ovo je zapravo ponižavajuće. Nema problema, Žirko! Treba da donesemo lupa oko ovamo i to s mesta. Upotrebit ćemo čaroliju za veliki svet! Znam! Zašto ne upotrebiš čaroliju za veliki svet? Pravi sam genijalac! Treba će mi vaša pomoć. Sada je vreme za čaroliju primicača. Jeste li spremni? Šum, fu, idemo! Dobro, pratite me. Stanite u pozu. Iskoračite napred, ispražite ruku i povucite je nazad. Druga noga, iskorak, ispražite ruku i povucite je. Opišite veliki krug unazad jednom rukom. Veliki krug unazad drugom. I jedan veliki krug unazad obema rukama. A sada ruke gore i povucite ih dole. Bilo je jako dobro. Još jednom. Iskorak napred, ispružite ruku, povucite je. Iskorak napred, ispružite ruku i povucite je. Veliki krug unazad. Još jedan veliki krug unazad. Obema rukama. Gore, dole. Sada pljesnite rukama i recite primicač kako biste mi poslali čaroliju. Primicač! Hej, evo i mene! Uspelo je! Hvala na pomoći. E, baš nećeš! Vracaj se! Hej, pusti me! Dobro, Žirko, upamti, pritisni istovremeno i veliko i malo dugme kako bih vratio na normalno, važi? Veliko i malo, dobro, dva dugmeta, ne jedno. Pokreni lupako! Bežim odavde da me ne bi naterali da se počistim. Ja sam brža! Juhu, uspeli smo! Zahvaljujući tebi, naša čarolija velikog sveta je rešila problem. Uspeli smo! Moja mašina je bila korisna. Sjajan Žabžin i Zoom! Ja sam sve rešio, uz malu pomoć ostalih, ali u suštini ja sam heroj. Hvala tome. Gljive bi trebalo da očiste sve ovo, ali kako sam i ja varala, možda će ova metla da me podsjeti da se varanje ne isplati. Pa, izgleda da ove godine nemamo pobednika, pošto su sve kikotinje zgnječile dve nevaljale gljive. A, uz dužno poštovanje vaše šumstvo, preživelo je ovo. Tako mi je razgranatog drveta. Jedan od mojih učenika drži najveću kikotinju sezone. Žirko, pobedio si. Čestitam ti, šumsko dete. Pobedio sam. Ja sam pobednik. O, da. Tako je, Žirko. Izvanredno, Žirko. Zahvaljujem se, šumčiteljice. Pošto sam pobedio, više ne moram da je čuvam. A, možda nije trebalo da pojedem ovu kikotinju. Malo se čudno osjećam. Smatrate, sam sam čudan. Smešan si, Žirko. Vreme je da idem kući.
Zdravo svima! Zdravo Tome! Hvala ti Tome! Doviđenja Tome! Doviđenja! Hvala vam što ste mi pomogli u Šumopolisu! Vidimo se uskoro u još jednoj pustolovini! Do skorog viđenja!